Dobro večer. Rođendanom godinama nećemo pričati, ali... Slobodno, ja sam ponosan na svoje godine. 47. rođendan, gazim 48, tu i 50, ali sam godinu 60. Izgledaš kao da imaš 27, a ne? Jao, hvala ti puno, imaš od mene stvar da ovo da pomoćam. Moram da te pitam, šta ćeš poželjeti kada odobaš večeras? Pa, večeras kada odobam poželjeti ono što poželjeti za novu godinu. Kuću u Vinicima i dobru džipu, pošto nisam dobio za novu godinu, da nam razne nije poslušao. Tako da ću to isto poželjeti. Šalim se, samo zdravlja, sve sam ostvario, što sam hteo, radim posao koji volim. Na najjačoj televiziji, ne znam što sada poželim, što se tiče tog dela, što se tiče mog privatnog života, samo da smo zdravi i da mi majke još poživi koju godinu, jer samo nju imam. Ne mogu da te ne pitam kada vratiš te godine unazad, koja ti je onako bila najlepša, a koja ti je bila onako, ne želim da se zemljiš. Mislim, ja ću delovati morbidno, ali ja kad vratim film, meni su najdraže i najlepše godine bile, godine mog jedinstva, gde sam se mučio i nekako, to mi vraća u stvari one lepe trenutke koje sam tada pronalazio, retki su bili, ali ja se samo ne sećam. Ne sećam svoje druže stvari. I verovatno mi to bilo najlepše. Ovaj period mi više sad više kao da je nekako lažno. Kad sam u svojoj kući i sa svojim prijateljima, ja sam Milan Milošević, totalno drugi, ovdje sad kad stojim ispred vas i na televiziji, ja sam totalno druga osoba. Kako to, da li to možda treba tako? Ali ja to verovatno imam urođeno. I ja kako zakoračim na scenu, ja postavim druga osoba. Ne znam, kažu, pričao sam sa nekim starijim ljudima koji su na javnoj sceni, koji se bave javnoj ličnostima, da je to koji je imao urođeno, da je to jako dobro. Pa, verujem da jeste. Pa da, jer sve zaboravim, meni nos prestane da curi, na primjer, ja kad stanem u Šimanovce, prijeti kvijel u kući, meni prestaje nos da curi, temperatura, kaša, sve staje. Pa tako kažu isto narod, od kad ste se vratili tamo, gori Balkan, svaki dan, vi umete da napravite tu priču. Kako ljudi vam, šta ljudi vam pišu? Isto, hvala Bogu da se vratio. Pa znaš, tu su peticije pisali da se vratim. Iako sam mislio da se neću vratiti, u suštini sam znao ću se kad tad vratiti. Ne može, ne mogu najbolje bez najbolje. Tako je, mora Balkan dalje da govori. Ja moram da tebi rođendan 1. aprila, yes. Da li su te pratile kroz život te šale? Jesu, najčešće za rođendan, kao kupili smo ti nešto april ili šale. Pa nije, kažu da sam ja napravljeni šale, s obzirom da je majka krenula da me abortira, očigledno je sad i šale napravljen, ali eto, pošto je komšinica zamolila da ostavi mene, da ću ja možda biti nje spas u životu, kao što ne sam. Ona nju poslušala i rodila me baš na svoj rođendan, znam se? Svoj rođendan? Da, kao rođendanski poklon. I mama me rodila na svoj rođendan. Pa da, ona je sad u teškom zdravstvenom stanju, pa ne slavi, ali raduje se moj proslav večeras, sada me slavila vidim proslav. To je baš sudbina. Moram da ti pitam da se vratimo sad aktualnim temom i da završimo ovo, jer podržavaš gosta. Jes, stvarno gledam levo, da. Što znači ta podrška prijatelja i kolega, generalno i javnih ličnosti, kako oni odgovaraju na tvoj pozivu, kako je to vaše? Znaš kako, kada sam prestao da radim na Pinku, mnogi ljudi su me krenuli leđa. Jer kad nisi na najjačem mediju, ti njih ne zanimaš. Ja to nisam tada znao, sam to slušao priče iz tuđih iskustava. Međutim, sam znao je to tako, ali ti ljudi se čas neće pojaviti na mom rođendanu, jer sam i precrtao na listi. Ljudi koji mi se ne jave 11 meseci koliko ne sam bio na Pinku, ne potrebno možda da se jave. Zar je bitno gde radi, ako smo mi navodno prijatelji, ne moramo bi da budemo toliko bliski prijatelji. Imamo rangirane prijatelje, bliže, najbliže, drugare, ali jednostavno su mislili da je moj odlazak s Pinka moj kraj, očigledno mi je mislio što trebao, ne znam zašto sam mi trebao, očigledno je njima prijelo da se druže sa mnom isključivo nakon toga, ali kad sam se vratio, ja sam se predstavljao se, mada moj ni popularnost u životu nikad nije padala, moj odlazak sa Pinka je bio medijski najviše ispraćen, do 8 meseci samo o tome pisalo, tako da neće odlazim. Da li je to bilo dobro za tebe da znate ko je pravi prijatelj i ko nije pravi prijatelj? Prijatelj, mislim ja prijatelje moje znam koji su i bez toga, ali ti sporedni likovi u mom životu, baš su postali nako sporedni, oni večeras neće biti. Tu vidiš te večeras, nekako, mnogo ljudi sam precrtao, večeras ću se pojaviti ljudi samo koji mene vole stvarno i koji ja volim, eto, to je bitno.
A hajde da napravimo za kraj jednu paralelu, rekla si da izlazak na scenu znači Novi Milan, ali evo ti si nekako večera sam se spojio i svoj privatni život, to je svoje prijatelje yes. iz privatnog života. Biće mnogo ljudi sa javne scene, da. Kaži mi, kako se oni slažu međusobno i kako je izgleda? Pa znaš kako, već godinama isti ljudi sa javne scene dolaze na moja slavlja i privatno se družim sa njima, tako da se sve to izmešalo, više se to ne primeti na mojim slavljima. Jedino što eto, tražimo tih mojih gosti koji nisu na javnoj sceni da čuvaju privatnost, šta vide, kako, šta, jer svi oni su ljudi koji se opuste, tako znam po sebi, gdje god dođem snimaju me, pa mi tagu na story, o, a ja katastrofa pijem pivo kao ono, ako količam neki, mislim, ružno je to. Tako da intimno će biti večeras, ja najviše volim medije, obožavam i kolege nove, najviše volim, ali ja ne treba dozvoljam da se to snima, to znate već, ali ispoštujem sve živo, znači što se treba, što se tiče ličnosti koji će večeras biti, svima njima da uraditi intervjue, to će biti to. Da, za kraj kod mene, šta možemo da očekujemo od vas? Šta? U zadruzi i ostalo. Pa, šta možda očekujete? Da. Pa, od mene ništa više ne možda se očekuje, ja sam način na koji ja radim je jedinstven i ja se toga držim i to je nekako dobitna kombinacija, ono, kada si svoj i nekada potrebe ja tu nešto da glumatam i da ostaću svoj, a situacije se menjaju kako se približava kraj, sve je napetije, tenzije se neće. Veza, Maja, Stanislav i ostalo. Da, svi će, bit će ludnici, se pretpostavlja. Nikad se ne zna ko zna ko će tu s kim završiti. Očekivao sam da ćete da kažete da gori Balkan. Gori Balkan i Goreci, hvala puno što ste bili puno s vami. E, hvala vam puno, to boli. Je to to? Divan si. Hvala puno. Uživaj, brat. Može pokrivalica? Može da ispozoraš. Ajde, može. Uspravo. Možeš hodi, ovo? Pa, da. Samo ovo da... Da njima kažu da pustili šanke. A, evo sad što ima.